karnevali Nekad je glavna ulica ih izgledala sasvim drugačije. Ne može se reći da je bila lepša dok je njom tekao saobraćaj, ali se može reći da je bila najlepša kad su njom tekli i prolazili šareni dečiji karnevali. Bez obzira na sve probleme i borbu za svakakvi opstanak jednom godišnje škole i zabavišta priređivali su nesvakidašnji događaj. Preoblačili su se kamioni i automobili u oklope velikih životinja iz bajke, u velike korpe cveća ili su u prikolicama nosili mala, šarena ostrva iz nekog drugog sveta. Bilo je obojeno kartona, papira, staniola, krep papira, perja, kostima, dekora, lampi, ukrasa i cveća. Puno cveća. Na trotoarima je bilo puno sveta, majki, očeva, rođaka i poznanika. I sam sam jednom učestvovao u takvom jednom karnevalu. Kao džak prvog razreda osnovne škole bio sam obučen u odeždu kineskog mandarina od naranđastog krep papira. Krenula je velika šarena kolona sa starog žitnog trga i kod restorana Tisa sve nas je poškropio kratki pljusak. Svi su bili samo malo orošeni, ali je moje odelo bilo potpuno mokro i slepljeno za telo. Nisam više ni razmišljao o tome da li sam prošao pored onog mesta gde su bili otac i majka pre ili posle pljuska. Bilo je isprva tužno, a kasnije smešno što su mi iz obraz klizile neke naranđaste suze.